Javne česme polako nestaju i propadaju, a nekada su bile simboli gradova. Česma na centru Stare Pazove sagrađena 80. godina prošlog veka ponovo radi. Ideji Rotari kluba Stara Pazova priključili su se Pazovački vodovod i mesna zajednica Stara Pazova. S polja je zadržan prvobitan izgled, a kompletne cevi su zamenjene i česma je priključena na vodovodnu mrežu, a mesna zajednica Stara Pazova renovirala je i česmu u gradskom parku. Česma je bilo u jako lošem stanju i morali smo da je faktički komplet da je popravimo i jednostavno to je po potrebi naših građana, inicijativa mesne zajednice, uradili smo to pred ove letnje dane u našem mestu. Jedina česma sa arterijskom ili živom vodom u Staroj Pazovi nalazi se u ulici Jana Sikore, čiju ispravnost redovno kontroliše Pazovački vodovod. Jednomesečno to je i pravilnikom predviđeno za takvu vrstu objekata. Mogu da koriste tu vodu s tim što ta voda spada u izuzetno meke vode, što u stvari nije dobro za kardiovaskularni sistem. Građani su do te mere navikli na vodu sa ove česme da više veruju sopstvenom sudu o kvalitetu nego onom koji nude stručnjaci. U Kertisu je predivna i toliko je sad ovih dana pročišćena i osvežava, toliko je bistra, lepa, sveža, hladna. Svaki drugi dan dođemo ovde po vodu i ova voda u Staroj Pazovi je najbolja. Mesna zajednica Stara Pazova ima u planu renoviranje i te česme, a sve će raditi do pozne jeseni, preko zime će biti isključene kako ne bi došlo do pucanja cevi.